redakcija Alo je posjetila Staru Pazovu, gdje ćemo jednoj srećnoj dobitnici uručiti nagradu za fotokonkurs. U pitanju je putovanje na Kipar za dve osobe preko turističke agencije Way Out. Mi smo se našli sa Milicom, našom dobitnicom, pa da vidimo kakve su njene reakcije na nagradu. Zdravo, Milice! Zdravo! Lepo nam je ovdje u Pazovi, lep je dan danas, a lepa je i prilika. Kaži mi, kako se osjećaš povodom osvajanja nagrade? Osjećam se sjajno. Hvala vam na nagradi, a hvala vam i što ste me posjetili ovdje u Staroj Pazovi. Hvala tebi na gostoprimstvu. Kako si došla na ideju da se prijaviš za fotokonkurs i odakle ti inspiracija za pobjedničku sliku? Volim da igram nagradne igre i inspiracija prosto, kažem, nadošla je sama, eto, odigrala sam i postala jedan od srećnih dobitnika. Sjajno, a sad s obzirom da voliš nagradne igre, da li si ranije već osvajala neke nagrade? Jesam, bilo je par nagradica, tako da, ali kažem, ništa ovako lepo kao što je ovo sada. Znači, srećne si ruke. Koja je neka tajna, ali možeš da nam otkriješ za naše gledaoce, čitaoce, na koji način da pobede, ali ima neki trik, neko pozitivno razmišljanje, nešto, šta bi bila tajna? Pa i pozitivno razmišljanje, a i prosto, kažem, treba odigrati, što više igrate, veće su šanse za dobitak. Super, kaži mi malo više o sebi, čime se baviš? Radim u kompaniji koja se bavi popravkom aviomotora, radim kao specijalista nabavke, u slobodno vreme, kažem, imam tih par hobija kao što su nagradne igre, putovanja, planinarenje, eto, to je to, ukratko. Lepo, znači kreativna si osoba, odakle crpiš inspiraciju, jel ti dolazi onako od svuda ili ima nešto određeno što te posebno inspiriše? Pa sve me inspiriše, prosto moje okruženje me inspiriše. Kada je okruženje pozitivno, eto, odatle crpim energiju, a trudim se da prosto budem u pozitivnom okruženju. Ja se nadam da ćete i Kipar inspirisati za neko dalje, bili takmičenje ili ovako za ličnu kreativnost. Pa reci mi, da li si ikada bila na Kipru? Nisam bila na Kipru, eto, prilike da upoznam Kipar. Šta očekuješ od ovog putovanja? Šta misliš da će se dogoditi? Da li si već istraživala malo Kipar? Jesam, očekujem da bude sjajno. Čula sam utiske ljudi koji su posjetili Kipar, oni su oduševljeni, tako da verujem da ću i ja isto da se oduševim Kiprom. Putovanje je za dve osobe, kaži mi koga ćeš povesti sa sobom? Pa najverovatnije porodicu, znači supruga, tako da, eto, to je. I reci mi sad ovako, da li redovno čitaš Alo, da li si vidjela za naš konkurs preko društvenih mreža, samih novina, kako se desila to, kako ti je kliknula ona ideja, e sad ću da se prijavim za konkurs. Redovno čitam Alo, kažem, konkurs mi se pojavio naravno kada sam ulazila u aplikaciju i odlučila sam da odigram pošto je bilo leto sa Alo, a ja sam, kažem, leto svoje uglavnom provodila na bazenu, tako da, eto. Kada si posljednji put bila na nekom odmoru? U julu, početkom jula. Tako da, eto, već je vreme za novi. Sjajno, slažem se. Evo, izvoli sad ovaj voucher. Želim ti lep provod, srećan put i da uživaš na odmoru, pa ćemo se čuti da nam preneseš i utiske. Hvala vam puno i kažem hvala još jednom što na nagradi i što ste me posjetili u Staroj Pazovi. Hvala i tebi na gostoprimstvu, evo, izvoli. Hvala. Pa lep provod. Hvala.